Ej, prijatelj, šta ti tu radiš? Pa evo ništa. Tu sjedim i čekam te da mi doneseš burek neki. Pa budaletina šuntava, vidiš da tu ima dva bureka sa mesom. Evo ih, tu. Dva bureka sa mesom. Kako si glupe. Ma šta ja glup? Ma mama te glupa. Šuntav si ko jelen. Si još utnaviji od majmuna, e. Okej, dosta mi je više da se tu prepiraš sa mnom. Idi van iz moje kuće i ne vraćaj se više. Tako da znaš tamo. E baš neću, ovo je moja i tvoja kuća. Ja sam se prvi uselio u nju. Jo, ja ne mogu stvarno vjerati kako si ti glupe. Okej, znači ja stvarno ne mogu da vidim kako si glup. Alo, ustani!